Šta ti misliš da nas Srbe prezluškuju sve Titu na 100? To. Pa onda su najbali. Najbali, Borazir. A ja? Povatat će me. Kako? Otko znam kako, ako im sad nestane ovo zavrat, uhodit će nam i sinovi i unuke. Iz groba će nam komandovat. A dođi, tata, bre. Nemoj da spavaš kod kuće, imaš sina. A meni ako ubiju švalerku, i tako mi je dosadilo. Znam da si me sve ove godine prodao. Nikad nisi verovao ono što radim. Nikad. Moj Srbine. Da namestim još jednu za uspomen. Sami sebe izdajemo. Jedni drugi ubijamo. Niko nama nije potreban. Bićeš. Nećeš valjda.